tako trudimo da se što više približimo takvom jednom načinu igre. I sigurno ću se potruditi i da napravimo tako nešto. Kažem, uvek to zavisi, ne zavisi samo od nas, zavisi od našeg protivnika. Ali detalji koji su karakteristični za taj način igre će sigurno biti, bar se ja nadam, prepoznatljiv na sutrašnjoj utakmici.